Pozdrav dragi ljudi, dobrodošli u novu epizodu podcasta Ubod kulture. Naš današnji gost je Boško Ćirković Škabo, poznati reper, član Beogradskog sindikata, ekonomista, privrednik, ultratrkač i još mnogo štošta. Sa njim ćemo danas razgovarati o tome kako sebe motivisati za razne podvige. A ko hoće da nas podrži, možete to da učini jednokratno putem PayPala ili na mesečnom nivou putem Patreona. Linkovi su u opisu. Uživajte. Pa Boško, dobrodošao, hvala ti što si došao. Nema na čemu, stvarno, bolje te našao. Pričali smo pre emisije o čemu bi sve razgovarali, eto, nameće se nekako ova tema, pričali smo kako je, može da bude sumorna atmosfera za one koji prate medije, jel? Ali oni koji su isključeni, za njih može život normalno da teče i da nađu neki motiv, da kažem, za nekakve podvige. Sad u tom smeru ti si postigao u više oblasti. Ajde, možda ti to ne gledaš kao podvige, ali drugim ljudima sigurno da tako deluje. Prvo, taj ultramaraton koji si istrčao, mislim, to je 340 km, koliko sam video, temperatura se menjala od minus 30, od minus 10 do plus 30, ne znam, onda, mislim, stvarno svaka čast, to je najteži planinski ultramaraton, i pričao i Dalibor kad je bio ovde, pa kako si se pripremao za to, kako si se motivisao uopšte za tako nešto? Pa prvo ispravio bi te odmah na početku, ali mislim, skapirao sam što si evo kažeš, isključen iz medija, ali samim tim kad si isključen iz medija imaš više uslova, budeš uključen u život, i onda... Samim tim onda zavisi isključivo od tebe kakva će bude atmosfera. Mislim, ne mislimo na atmosferu u smislu vremenskih prilika i toga koje će sranje bude u vazduhu, nego kakva će bude tvoja psihofizička atmosfera, jer od psihičke zavisi i fizička, i samim tim ono što se kaže na tebi, kako je Bog je zapovedio, znaš, tako da u suštini, najlakše je reći, vezano za taj Tour de Jean, da sam, možda je Dalibor to i rekao, da nisam odgledao do kraja njegovo gostovanje. Poverovali smo, kako on to lepo formulisao, poverili smo u njegovu laž. Znači, čovjek je rekao, možete, ma spremni ste, verovali smo treneru i otišli smo. Dalibor je stvarno to pripremio dosta temeljno, pogledao je bukvalno sve snimke koje su postojali na internetu i pripremio je bukvalno, dobili smo oko njega knjižicu kao kako ćemo se otprilike kao kretati, najiskrenije, ja sam to jednom pročitao i potrudio sam se da zaboravim, jer suludo mi je to bilo. Jednostavno smo otišli tamo i od jednog momenta ja sam znao da na trci imam plaćeno sve da jedem i da pijem. Van toga bi morao da odem u smeštaj i nisam imao love, moraš da jedem na trci, kao zjedam se, ali mislim, stvarno je to bilo onako kao, otišli smo tamo bez neke namere da osvajamo neke planine, da ostvarujemo podvige, nego kao jednostavno privilegija je bilo ošte se ode tamo. Jer uspeli smo, zahvaljujući Branku, ja moram se zahvalim njemu hiljaditi put, koji je podelio neko sponzorstvo koje je dobio od svoje firme sa mnom konkretno, jer ja ne bih imao stvarno sredstava ni da odem uošte, jer nije jeftina ni startnina i tamo i smešta i sve. Mi smo tamo 10 dana bleli, 5 dana je skoro 6 rada ta trka. Tako, ali limit je neki da mora za 5 dana? 150 sati, valjda, mi smo za 104 sati nešto završili, znači, jednostavno, da, teško je, ali je stvarno lepo i, kažem, to je privilegija, to je muka neka koju odabereš dok možeš i bukvalno smo više otišli
Ja bih volao najiskrenije da odem makar još jednom u životu to sad, ne, bukvalno ne da završim, volao bih naravno da završim, ali volao bih još jednom da odem tamo. Zato što je stvarno ovaj, divna priroda, malo je onako kao bizarno sad reći, bilo je stvarno divno i druženje. I jednostavno tako smo to završili. Da li bude sve vreme ono ponavljao i kad smo upadali, naravno da upadaš u te neke kao jao, da ćemo stići, da bilo je raznih momenta, kao da smo došli tu da se krećemo, pa dok li stignemo. Znači, stigli smo do cilja te trke i ja sam, kako kažem, ono, mislim da će do kraja života biti zadovoljan time. Ali to stvarno nije nešto sad kao što je neki kao supermanski, ovaj, ne kažem da može svako da uradi, ali mislim da svako ko dovoljno jako želi može da uradi. Znači mora se priprema, naravno, spremali ono 2-3 godine, prolazili kroz neke druge trke, trenirali na košutnjaku, ali jednostavno ja u životu pre toga, a mogu da kažem i posle toga, nisam se kretao po takvom terenu. Znači, tako da sve te pripreme su više bile psihičke nego što su zaista mogle da budu fizičke pripreme. Kamo li za tako što si pomenuo, te klimatske uslove ili ne znaš šta, ono, znaš, mislim, jednostavno tu si ideš, reš, ko u životu, ono, znači dođeš i tu je sad, pada kiša, ja mogu da isključim, ono, znači. Pa da li si bio u opasnosti u nekom trenutku? Životno ugrožen ili? Pa, mislim, možda je postoji jedan moment koji je bio onako, ali vidi, znači, problematičan s te strane, ali ta trka je stvarno dobro organizovana u smislu da startnina čak i nije toliko skupa s obzirom da ti imaš stvarno ono helikoptersku ono podršku, u stvari sve vreme i ovaj, kako se zove, i praktično i zdravstveno osiguranje koje se računa toliko sve vreme dok si na toj stazi. Znači da je bila sad kao neka frka, mi smo naravno kod sebe uvijek imali telefone, ono mogli smo da ovaj, nisam, ne daj Bože, nigde ono sad kao pao nešto, mislim pao sam 1000 puta, ali nisam negdje se survao da sam se sad to povredio, ali bio je jedan moment ono kada je stvarno me uhvatila malo zbiljnije, ono, ovaj, jesi to kažem, hipotermija ili šta god, počeo sam ovako baš da kriziram sa te strane, ali sam bio dosta ovaj, neispavan, fizički istrpljen i ovaj, počela neka kiša i vetar je bio i ali onda se tu bukvalno desilo da smo naišli na neki neočekivani, ovaj, neplanirani checkpoint koji su vjerojatno podigli upravo zbog toga što se to desilo i ono nevjerovatno je koliko čovjeku malo treba da se ono osveži i da nastavi dalje. Znaš, uvek može, znaš, kad ono negdje malo mora, onda može, znaš, ono, lakše je kad si prinuđen nego kad imaš opciju da sad kao ostaneš da spavaš u udobnom ono krevetu u toplom, znaš, ja nisam mogao, znači taj šator gde smo mi naišli, ono sledeći su ulazili, morali smo da idemo dalje, znači ono, pomogla mi je u tom momentu devojka neka tu, bukvalno se skinem jer ja nisam mogao, sam ono tresao sam se, ono bilo sve zalepljeno na mene, bukvalno sam samo suvo obuko i ono, idemo dalje, znaš, tako da u suštini stvarno lepo, ono teško iskustvo, ali ono, divno, zaista divno iskustvo. A kako si se osjećao na kraju kad si završio, da li si bio... Pa bio sam ono, znači već, kako da kažem, na kraju, evo sad sam bio pre 3-4 nedelje smo bili na Fruškoj gori i kad smo završili, to je 134 km ultramaraton, nisam ošte bio toliko iscrpljen, smo išli nekim onako iskusnim, da kažem, tempom, ono, da, jako je bilo lepo vreme, sve, i jedan drugi čas smo završili, osjećao sam to neko kao ushićenje, jer posle bukvalno 4-5 godina da sam tako neku malo, da kažem, dužu trku, ovaj, šumsku završio, ovaj, ali na Torija jednostavno imao sam jedan ovako kao moment, kad smo prošli, tu sam bio ni svestan, onda kad smo seli, bilo mi onako baš divno, lepo i to, onda sam u jednom momentu se onako bukvalno raspao, nešto tu ima, snimio je ovaj Dalibor to. Ima dokumentar. Rasplakao sam se, da, bukvalno u jednom momentu i posle toga sam pao, mislim, ono, znači onda jednostavno nisam imao neke snage sad, ja sam 4 dana i 4 noći ovaj, zamišljao to. Kao, jao, kako će ovo, sad će mene neka, bukvalno ono, munjaće da me pogodi, kao kad prođem kroz to. Ne, brate, znači, toliko, mene, tokom tih 4 dana i 4 noći, toliko puta su me izgađale munje da nije ih preostalo za cilj uopšte, ono, znači. Nema katarze neke, ono. Pa, nema, zato što se katarza dešava, znaš, pa nema ni u životu, razumeš, to su neke, ono, priče, znaš, iz romana, znaš, da. Roman ima tu strukturu, da. I roman je zaokružen, on ima početak i kraj, čak i kad je otvoren kraj, on ima neku jasnu strukturu, jel, to ne mogu se setiti da sam kod Kamila, koga sam pročitao, kao zašto ljudi pišu romane, zašto im treba takva struktura, život je nema, znači da, jednostavno, da. Znači samim tim,
ta trka mi je bila nekako nešto baš ovako životno iskustvo, samim tim ono nije onako kako si ti sad planirao, kako si zamislio, nema neki kao uobličeni početak i kraj neke filmske serije ili kao filma ili čak ni romana, razumeš, znaš, tako da ovaj, jednostavno bilo je tako kako je bilo i mislim da do kraja života ću da sabiram te utiske, znaš, a kažem ti, baš zbog toga bih voleo da odem makar još jednom, ono, u neko, jer kao i dobrom filmu i dobroj knjizi, ono, kad se vratiš drugačije kad si je čitao sa 20, sa 30, sa 40 godina, razumeš, znači, ono, isto i ovo, bukvalno. Pa ima i starijih ljudi tamo, mislim, ono... Kako ne, kako ne, stvarno ima, mislim, glej, to stvarno, ako nešto sam mogao da vidim tokom tih dana provedenih na stazi, vidio sam ljude koje, znaš, ono, ko na oko vidiš, prepoznaš fizički spremnog čoveka, kako bukvalno postoje jedne uzbrdice, ne mislim ono koja je bila na početku, nego jedna uzbrdica, jedna greška je dovoljno da se neko sprži tamo. Znači, da, da. Bukvalno da vidiš ono gotovo, otkazala kolena, raspali, vidio sam ono na checkpointima, ono, kažem ti, vidiš ljude, ono, znaš, vidiš građu, brate, vidiš ono procent masti, vidiš ono mišiće, znači, odustaju. A vidiš, brate, ono, kao sad, eto, u Fruškoj gori, znači, nisam, nažalost, nisam ovaj, zapamtio, to jest nisam ženu ni pitao za ime, bila je onako starija žena koja je bukvalno išla, nije jedan korak nije malte ne potrčala, zapravo, vjerojatno, nije ni potrčala, ona je završila nekih, ono, možda sat vremena posle nas, jer ona je išla i kao pričala nam je, prošle godine nisam uspela, pala je kišla, pretprošla je, ne znam šta, ono, znači, ona dođe tu i zna, i idu, znači gledao sam ono bukvalno i starije ljude, gojazne ljude koji su nas preticali, znaju gde su došli, znaju šta rade, imaju neki svoj plan, kažem ti, ja ne znam da li bih ja u tom momentu završio sam ili sa, čak sa bilo kim drugim ko se nije toliko dobro pripremio za sve nas, kao Dalibor, jer Dalibor je bukvalno u glavi imao to što nam je dao na papiru. Znači on je znao, ono, mi treba se krećemo, znači ja kažem ono, kretili smo se prosečno između 2 i 3 km na sat, znači to sad deluje kao vidio kao debile, ali mislim ono ko zna, zna. Ne. Šta to znači ono sa ono tipa 26 km uspona ovaj tokom toga i ti u tim vremenskim uslovima, znaš, jednostavno moguće, znaš, na papiru to deluje još čak i mnogo lako, jer ti kao kad izađeš da trčiš neki ono malo, da kažem, brži trkao i dalje opušten, ti si ono 10-11 km na sat prelaziš. Ne. Brate, znači ne na tom kamenju, ne na tom blatu, ne kroz tu maglu, ne na 3000 i nešto metara nadmorske visine, znači, tako da, ovaj, jednostavno, pa, ukupni uspon je bio negde oko 26.000 metara. 26.000? Da. Zato što je to, ovaj... To je kao 3 Mount Everest, malo te. Pa, ne znam sad to, ja ne znam, ja iskreno nemam pojma ni koliko Mount Everest visok. Znači, ovaj, što kaže ova u Prehujilo s vihorom, ovaj, ne znam kao da prećemo to, kad dođemo dotle, sutra, razmišljat ćemo sutra. Da. Ne znam. Pa dobro, ovaj, reci mi, da li je za tebe ovaj pritisak onda privilegije? Pa, tako nešto, ovo više puta sam sad ponovio kad sam ti pričao ovome, znači, to je nešto što smo mi izabrali, nikom nije tero. Znači, mislim, nisam bio primoran. Znači, nisam bio primoran, znači, što kaže ovi neki dušebrižnici, kad smo počeli trčimo, sa interneta su pisali, jao, povredit ćete kolena, nešto, anonimni dušebrižnici, ovaj. Znači, ja kažem, pustite vi moju majku dobrinu na tome, od stare dane, i moje i njene. Znaš, tako da, ovaj, to je cela poenta da se vratim na one medije, znaš, isključiš se iz svega toga, znaš, ne mačuješ se sa tim što ti govori, kao, brate, vidi, kao, jeste, njemu je bilo moguće da, ono, da ode tamo, startnina košta toliko, kao, nije to ništa. Ja nisam ni rekao da je nešto, ja sam rekao da je meni, znaš. Da. I ubaciš u sve što radiš, ubaciš tu jednu ključnu reč. Meni se to sviđa. Meni je to dobro. Ja, ovako, sad, da li će neko kaže imam visoko mišljenje o sebi, imam, brate, i trebalo bi ti da imaš o sebi. Ako ovaj, sam pođeš od toga da si ikona Božija, trebalo bi da imaš ono visoko mišljenje o sebi, ono, a ne da gledaš koliko imaš pregleda na YouTube-u i da li te, ne znam ko, stavio gde, razumiješ, eto. Znači, fokus je tu veoma bitan, ovaj, što se tiče ovaj,
pripreme za trku, tako da... Ove, želja! Želja. Želja, želja, bukvalno želja. Želja da nešto uradiš. Znači, kao i sve u, u životu. To je to. Kao što ni vera nije isključenje čoveka iz nevolje, nego ta neka sveta sigurnost da se nevolja može prevazići. Ove, šta za tebe, recimo, pa nije, vera vidi, predstavlja? Apsolutno ne predstavlja kao udobnost, što kažeš. Znači, to je, neko je sad pričao, ovaj, kao trening, to je ono naš super, kao udobno, da je ono Dalibor na to, ovaj, rekao, ne, brate, trening treba da bude muka, ono, razumiješ? Znači, treba trening da, da bude muka, da bi eventualno ta trka bila bukvalno slavlje, znaš, trening mora bude muka. Da, da, da. Znači, život je više patnje i muka i treba da bude, mislim, znači, na kraju krajeva, ne da je to sad kao nešto mazohistički izopačeno i ne znam šta, ne, upravo je ono nastojanje da, da se umrtviš, da ne osjećaš ništa, da sve bude kao uljuljkano i udobno, to je po meni izopačeno, znači, tako da u suštini... nije vera, e, kao, neće me boleti, neće biti problema i to, nego kao proći ćemo kroz problema, upravo to, to što si rekao, da, biće, da, da, biće dobro, to je vera, biće dobro, zato što nije do mene, razumeš, nije samo do mene, naravno da ja treba da odradim svoj deo, ali kao nije do mene, da li će da sije sunce, razumeš, ja treba da mu se obradujem kad ga vidim, eto. A lepo je što imate i zabeleženo to u dokumentarcu. Pa to je divno, to je zaista divno, ali, ne ali, neću joj kažem ništa ali na to, to je divno i to je isključivo Daliborova zasluga, jer to je bila njegova vizija i to ne samo što je bila njegova vizija, nego je to bila njegova dodatna muka, razumeš, i tehnička i fizička i svakako, ti treba na sve to što... si deo puta nosio tu bukvalno mene na kao kesu, ne fizički, ono da me nosio rukama, nego kao, znaš, ono, e, znaš, ajmo, idemo to, da još razmišljaš o kameri i o, da, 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 o momentima, znaš, ali kažem, ovaj, to je lepo, a mene često pitalo, mi recimo smo dobili, sad se nešto kao dobiju, kad je Dalibor završio, mislim se dobio medalje, mi smo dobili nikakve ono finišerske medalje, da, i to, i kao, pa da, ali bilo bi lepo da imaš. Druže, i da nema tog filma, razumeš, a ima ga, ono, hvala Bogu i hvala Daliboru, razumeš, jer nije to sad kao samo Bog stvorio, nego su stvarno čovjek, ono, isti, čovjek radio to što je do njega. Da, da, da. Znači, ovaj, ja sam odradio što je do mene, nisam dumro, ovaj, hoću kažem, to je zaista lepo i divno, ali, mislim, ono, ponovit ću ti ono što sam rekao, ti utisci i taj doživljaj će me pratiti do kraja života. Ne moram da pogledam taj film više. Da, da, da. A gledao sam ga. Da, da. Gledao sam ga čak par puta. Odlično. Ono, i to, ali ne znam da li sam ga možda samo jednom i to kad smo bili negde na nekoj projekciji, ovaj, da sam ga odgledao baš onako kao kontinuitetu celog, završnu verziju. Gledao sam par puta kad mi je Dule slao dok je završavao. Ali obično sad tako sednem i kao zabodem pogledam neke delove, znaš, ono, baš je lepo, jako je lepo, stvarno kažem, da ponovim, eto, još jedno, stvarno hvala Daliboru na tome, ali doživljaj, to je ono što je najbitnije u suštini po meni u životu, bitan je doživljaj. Lepo imati sliku, da, ali, brate, živjeli smo i doživljavali stvari i prije Instagrama, mislim, stvarno. Ja sam njega pitao što je njemu bilo najteže, on je rekao da gleda svoje prijatelje kako se muče, jel, kad on, ovaj... Ali, ovaj, šta je tebi, recimo, bilo najteže? Pa to jeste najteže u životu. Najteže u životu kada gledaš bližnjeg i za koga, da, si stvarno imaš empatiju, da, kako se muči. Jer za sebe ti znaš gde si. Da, da. Znači, znaš, mogu još, ne mogu još, aj, preteraću preko. A, brate, ono, za mene, ne znaš, ono, znaš, kao, znaš, još kad znaš koliko sam ja realno slabije pripremljen od tebe, znaš, još je veća muka. Pa ne znam, mislim, meni je ovaj, s te strane, znaš, meni je bilo najteže da preživim to, fizički, ono, nije mi, stvarno nisam razmišljao toliko stvari o koliko je da li bi razmišljao to tati. A više interesantno je kod tebe da se ti dobro snalaziš i u grupama, pošto vi ste zajedno, jel, ti i Dalibor ste, ovaj, osnovali Ultra Trka, što je Stonja osnovu, ali, mislim, ti se dogovorio vrlo brzo sa, da, njim, ovaj, tako da... Ovaj, zajedno smo osnovali, zajedno on je to bila njegova ideja, vizija i stvarno sve, ali, da, mislim, zajedno smo, mislim, osnovali, zajedno smo se skupili, nismo mi ništa sad kao, da, osnovali, da, u stvari,
ali smo bili osnova. Zajedno smo bili osnova, znaš, ono, eto. Pa on kaže da je sve krenulo preko jednog maila, pa onda ono... Pa jeste, da, da, i onda je bio, da, bio je taj trening. Mislim da ne ponavljam sad ono što on je rekao, siguran sam da je to ispričao, da. I, ovaj, i dobro, na neki način, znači ultra trkač, pa pre toga BG sindikat, i to ovaj, neki san bio, verovatno dečački, kad ste se našli to, mislim, ja sam bio, prisustvom sam tom koncertu ovaj, u areni, koji je bio neko, da kažem, kruna neke, neke vaše karijere, ja sam to tako ovaj, shvatio, da li je to tako? Pa vidi, ne bih ja sad više, već ne vidim to kao krunu, to je možda neki najveći koncert, ono su lizički, ali recimo, evo, brate, ovo što se desilo u Podgorici pre nekih, ono, mjesec dana mi je, ono, ne znam, ako je to, možda je to kruna, da. Ali ovo je onda neki, ono, znaš, kad kažu crown jewel, ono, znači kao krunski, ono, dragulj u toj kruni, ono, znaš, ta kruna je zlatna, ali ima mjesto za još dragulje, očigledno, znaš, a ovo je, recimo, taj dragulj, znaš, kad, ono, imaš krune od zlata, onaj dijamant vredi, ono, 100 puta više, znaš, jači i sija i sve, znaš, ali to su opet stvari, znaš, kao posmatrati doživlje, to su samo metafore, ono, da kažem, znaš, da posmatrati doživlje kroz te neke materialističke metafore, mislim, uobičajeno je, ali već polako napuštam tu praksu, ozbiljno, znaš, zato što kao kruna karijere, ne, ja sam tri pesme prve, ono se uzdržavao da ne plaćam, razumiješ, znači, bukvalno, znaš, a ovdje u Podgorici sam se, ono, suzdržavao da ne plaćam dok smo stajali gore na terasi hrama, kad smo sišli dole, ono, krenule, ono, veći fokus mi je bio na neke tehničke neprilike koje su bile prisutne u areni, apsolutno, ono, znači, ovaj, ali, hoću ja kažem, recimo, pričam o Podgorici, da kažem o čemu pričam, pošto se kao pričam, kao da svi znaju o čemu se radi, radi se o nastupu, ovaj, dela ekipe na ovaj, prilikom dočeka patrijarha Srpske pravoslavne crkve i događaja koji su ovaj, usledili, to je s povodom, kako se to sad kaže, ovaj, ustoličenja novog mitropolita Joanikija u Crnoj Gori i tog jednog stvarno veličanstvenog događaja ispred hrama u Podgorici, gdje tu je tako bila jedna divna atmosfera i ja sam bio tako srećen što sam na tom mjestu da ovaj, bukvalno tehnički aspekt cele te priče je bio toliko ništavan. Znaš, od starta, ono, znaš, videlo se će biti tih tehničkih problema, znaš, kad se radi tonska proba, ono, znaš, a tu si cijel dan, bleš, ono, ali jednostavno, to je toliko bilo, taj celokupni doživljaj, kažem ti tu, kad smo sišli dole da nastupamo, već više nije bilo kao to u areni, kao izašli smo i kao šta je ovo, ali tu je možda bilo i više ljudi, to je opet nebitno, to je samo kao broj, nego ceo taj povod i cela energija, znači stvarno, to su neke stvari koje opet ne mogu se porediti. Da, eto. Dobro, ja sam mislio do tadašnje karijere, pošto da, sam ja tad, jesti, mislim, pratio jesti, baš jesti. I onda mi je to pa bilo da, kao i neki smo, ono... Ali mislim, kažem ti, eto, da budem iskren, ja bi recimo u tom, ono, nisam ja sad teo ništa tebe nešto sad kao da ispravim ja, da se ja kao nešto... Ne, lepo što se dođe. Što bi rekao ovaj drugar kao jedan koji baš obazira se to, da se ja nešto gordim. Ne, nego u smislu da objasnim da sad malo drugačije gledam na te stvari. A tad bi recimo ono upotrebio u potpunosti kao eto, to je bila kao neka kruna i kao stavit ćemo još jednu krunu na krunu, a sad ono gledam to bukvalno kao neke baš lepe doživlje, ovaj, koji će biti bukvalo kao i taj tor, ono, nešto o čemu će se utisci sabirati, ono, pa do kraja života, ono, mislim. Pa ti ćeš imati dosta utisaka koje ćeš sabirati. Pa, hvala Bogu, mislim, za to stvarno to hvala Bogu, znači, za to stvarno hvala Bogu. Jer, da se vratim na ono što si rekao, kao to je bio dečački stan. Znači, moji dečački snovi su bili dosta skromniji od toga. Znači, ja sam htio, recimo, po pitanju trčanja, ja sam želeo da istrčim maraton. Znači, po pitanju repa, ja sam htio da imam grupu, ono, znaš, neku da nastupam. Znači, posle toga, kad smo počeli, eto, htio sam ništa, kao da imam grupu i dalje. Znaš, kao da imamo kao veći kontinent, kad u životu nisam bio u fazonu, nastupat ćemo
u najvećem prostoru koji postoji ili znaš, tako nešto. I napunićete. A kamoli, mislim, to mi nije ni sad, kako ti kažem, kamoli nešto kao, a znaš, ja ću od toga da kupim sebi ovo ili ono, ili bilo kom kao od svojih, kao, znaš, ja ću da istupam, znaš, mislim, da sad objasnim ljudima, nisam ja sad u nekoj kao situaciji da mi padaju pare s neba ili ne znam da sam rođen u nekoj kao vili ili ne znam šta, što ono, znaš, kao pokružuje takve priče, ono, znaš, za nas, neistine, naravno, i kao da mi ne znam, da nas ne znam ko podržava, da ne znam šta. Pa kao, ono, da. Imaju dosta i priče kao prodali se, ne znam šta, ali, da. Ali mislim, tvoje pesme jednostavno sve doće... Jeftino smo se prodali, brate, ono, nemam, znaš, kao, nemam za... za gas, kao, znaš, te pa... Ove, ma ne, mislim, znaš, to glupe priče, znači, glupe priče. Da. Pa dobro, ali eto, da kažem, mnogima je možda nejasno to postojanje BG sindikata u smislu da li postoji još uvek, ja vidim da postoji, mislim, ali da. Nema to je neke, da kažem, ne izdajete albume često, aj tako da kažem, ovaj, i nemate možda nastupe često, ali ti kao sam nastupaš. Pa evo, vidi, ja sam možda malo češće nastupao, ali evo, nastupali smo u Podgorici, nastupali smo pred toga u Top Hillu, u Budvi, nastupali smo u Tivtu isto u jednom onako baš lepom grupnom događaju, isto u organizaciji ovaj, crkve i opštine ovaj, Tivat. Znači nismo nastupali u Srbiji baš dosta dugo, ali evo i to će se ovaj, ispraviti jer 9. novembra ćemo nastupati u Spesu u Novom Sadu, baš veliki ovaj koncert Beogradskog sindikata, ovaj ekskluzivno, ovaj mislim ne znam kada ćeš da emituješ, ali uskoro tako. Da, dobili smo juče dozvolu od kriznog štaba, tako da neće biti samo 500 karata pušteno u prodaju, nego ono ono veći kapacitet Spensa će biti iskorišten u velikoj sali Spensa, utorak je u pitanju 9. novembar, jer to je dan oslobođenja Novog Sada u okviru festivala Dan pobede, koji ovaj, organizuju prijatelji naši, ovaj, će se desiti taj svečano, da kažem, otvaranje festivala u vidu velikog novostog koncerta Beogradskog sindikata. Jer mislim da smo potpuno kompatibilni s tom pričom, sa tim vrednostima, sa vrednostima za koje je bukvalno stala cela naša zemlja, Srbija, u Prvom svjetskom ratu. I ne samo profesionalni ratnici, prvo pozicije, drugo pozicije, treće pozicije, nego bukvalno svi. Znači, ono, posvedočili smo naš stari zavet, da kažem, kosovski zavet. A pričali smo, mislim, to jest pričali smo pre ovaj podcasta o tvojoj solo karijeri, 22 albuma si mi spomenuo da si da stojiš izabavio. Pa, 20 i postoji aplikacija na koju su mi uradili prijatelji Sloba i Velja za, nažalost, samo za Android platformu, može i Huawei već sad, ali... ima neke aplikacije vezane za iPhone, tako se izvinjavam korisnicima američkih iPhone-a. Besplatna aplikacija, zove se s.a.m Škabo App Music, znači u čast prvog solo albuma koji sam izbacio sam, tako su zove album. Evo sad će 29. novembra, simbolično na Dan Republike, izaći novi projekat, jako zanimljiv, onako Balkan Challenge će se zvati, šaljiva onako priča dosta. Satirično, u stvari, da budem precizniji. To će biti 22. projekat koji je na toj aplikaciji. Sad tu, kažem, imam album koji sam radio sa suprugom, dva EP-a sa TH celom familijom koju sam uradio. I ostalo su sve moji ono, solo neki... Svaka čast, mislim. Polo, štabništa, sa Toprekom, producentom, single, neki ono, maxi i tako, znači, ali 22 neke celine. Znači, negde ima 20 pesama, negde ima 17, negde 15, negde 7, negde 8, ali ovaj, sve su to neke celine. I pored toga 4 zbirke poezije. Pa, da budem pošten, te zbirke poezije su uglavnom napravljene od pesama koje su i odrepovane. Znaš, jer je bila neka poenta da se prikaže ovaj, da zapravo ja pišem te pesme da funkcionišu i na papiru. Znači, van ritma, nekome će već taj ritam biti u glavi, a neko će se prvi put susreti s njima i... mislim da citiram urednika u Vulkanu za koju sam izdao drugu, zapravo prvu pravu, jer prva je bila više stvarno zbornik nekih
tekstova, ovaj, zvala se 10 dina glasa na matrici, izašla je u istoimeni album. To su bukvalno bili svi tekstovi koje sam odrepao od prvog, znači, gostovanja na albumu grupe URG, pa sve koji su izašli, kao sve koji su izašli na matrici i objavljeni, znači to je bila ta point, i to sam izdao za svoju firmu. Drugu sam izdao za Vulkan, i to su isto bile spojene tekstovi projekata Vuk, Čovek, Beskonačno i Priča dva Vuka, koji su stvarno bili onako, kad sam ih nešto pogledao, kao ova tri sam prethodno pravio kao neku, kao stvarno celinu, i ovi su se nastavili lepo, ovaj... Teo sam ti kažem, da, isto vreme smo izdali, pošto sam ja tad, da, isto ovaj, potpisivao na sajmu, znam da si, da, ti bio tipa sutra... Da, to mi je bio recimo san, da, kao imam knjigu na sajmu knjige, eto, to mi se ostvarilo, znači, da, ovaj, ništa spektakularnije nego što sam zamislio, da, ali ovaj, krenuo sam pričam o tome iz razloga što kao, mislim, ono, dogovorio sam se sa urednikom tamo, prva stvar koju su mi rekli, znaš, od toga nema para, rekao, znam, rate, nije brini se, ono, znaš, nije problem, i kao, ne, ali vidi, mi nemamo neki interes kao poseban, ali kao, okej, okay, nam je s marketničke strane, kao, naravno što si ti sindikati, rekao, da, cool, sve, okej, okay, dogodilo da imamo zajednički interes, rekao, ja, brate, hoću samo bukvalno da se pojavim na samu knjigu, kao, e, super, super, nema problema, kao, znaš, ne, nego, ovaj, neće ništa. I, ovaj, i bilo je kao, znaš, jel kao, jel ti okej, okay, mi bismo, ako baš insistiraš, nek bude, da bude ćirilice, pošto su sve te zbirke objavljene ćiriličnim pismom, ali to je bila zbirka koja je vezana za album Priča dva Vuka, koju sam uradio zajedno sa slovačkim producentom jednim, i tu mi gostuju na tom albumu neki slovački, ovaj, reperi, čak Zverina je bio ovde u Beogradu, snimili smo zajedno spot, jedan od četvorice koji su me gostovali tu na tom albumu, i onda sam i iz razloga da sam i njima slao tamo i za slovačku, a oni pišu latinicu, znači, onda sam bio stvarno neka, okej, okay, nek bude tamo, eto, nema nikakvih problema, eto, spojit ćemo lepo i korisno za vas. Tako da je to izašlo na latinici, i on kao, je, dobro, super, super, ništa, je, pošalj mi tekstove na lekturu, i kao poslao, kao, ujevate, pa kao, ovo su pesme, ono, znaš, je rekao, pa šta ste mislili, pa ne, pa mislio sam da su rap pesme, je rekao, pa ja tako pišem rap pesme, znaš, tako da u suštini, to je bila neka kao namera od starta da se pokaže da to funkcioniše i u formi knjige, i onda već treća ova odmetnost i ova četvrta Vuk Jaklija, tu su i neke pesme koje neću snimiti, znači, ono, ali jednostavno procenio sam da, ono, želeo sam da ih ljudi pročitaju. Neki sam, ono, izbacio, jer mislim da bi bile možda malo i previše i, ono, neshvaćene, ono, da se snime, a jednostavno, ovaj, nisam htio da ih prećutim, znači, htio sam da ih sakrijem na svetlu, zato što, ono, mislim da knjiga je ono nešto što najmanje dobacio od svega, znači, imaš sindikat, to je, ono, da, onako, najšire, onda imaš mene koji, ono, ne dobacujem toliko, ono, i namerno, i ovaj, kaj se zove, i imaš, ono, knjigu koja, ono, to je za neke budale što čite, znaš. Dobro, pa reci mi, da li u pisanju onda i nalaziš najveću slobodu, da kažem, kad pišeš pesme, da li si tad najslobodniji, najopušteniji? Po meni je to izuzetno zadovoljstvo, da, zato što nekad nešto izbacim šta me tišti, nekad pišem nečem što mi je lepo, u svakom slučaju, ja sam recimo zadovoljan ono bukvalno kad završim trening koji sam isplanirao, znaš, da, kao, a kad napravim pesmu, ono, znači to, znaš, ne u nekom smislu, ono, znaš, to je nešto što će da ostane za mnom u analima, kao, da, nemam pojma, ima i toga, mislim, ne mislim ima i toga, nego znam da će neke stvari da ostanu, yes, znači, ovo što sam uradio kao deo sindikata, a ovo kao što radim sam, ne, apsolutno tu vrstu ambicije, znaš, nego jednostavno, ono, nešto sam pročitao, po nečemu sam razmišljao, i onda ja uspem to da kažem, reprodukujem onako nekako zaokruženo kroz neke moje filtere, i kao da ja pročitam i da sam, ono, zadovoljan, kao ukstra, znaš, i baš je ono, nedavno sam gledao, Dalibor je u okviru građanskog novinarstva doveo Vladimira Jankovića koji priča nešto o stvaranju pesama, i baš je lepo to čovjek ispričao, mnogo je lepo opisao, znači to je bukvalno taj neki osjećaj kao ti uđeš u neku tu svoju, ono, zonu,
Imam čak jednu pesmu koju smo skoro Dice i ja snimili, koja će izaći u nekoj sledećih zbirki, a izaći će na albumu Red Zmaja, koji isto nadam se ćemo do kraja godine da završimo, koje se zove Mesto. I to je nešto onako kao u suštini o tome. Mislim, imaš ovo mesto ovo ovde, i imaš to neko mesto koja počinje, to divno mesto nije ovde sada mesto, da li je to mesto ili nije mesto, ili je to energija, ili je to, ne znaš, da se ne osuđujem da koristi neke veće reči sad, ali kao to je nešto da ti kao odeš, odakle dobiješ nešto i znaš, ono, znaš da nije ni kao tvoje, onda kao vidiš kao, baš lepo je, znaš, nemam pojma, meni je to najdivniji neki osjećaj vezan za pisanje. Znaš. Pa jeste, da. Ali reci mi, da li si i u BG sindikatu ti pretežno pisao pesme ili ste svi... Ne, ko izvodi pesme, taj ih je pisao. Znači, ili smo pisali zajedno, pa podelili, ili ono svoju strofu koju izvodiš. Tako da, generalno, procentualno, nisam ja toliko tu ni zastupljen, mislim, ono, možda kao, sad kad bih gledao tako, ono, znači, najviše su pisali Feđe i Jogi, verovatno. Znači, ono, na prvom albumu, da, i na singlovima možda, mislim, nemam pojma, ali ne, ono, to ošte je već odavno, to isto je super priča, znaš, jer kao, kad smo počeli sa, super mi, ono, gledam ovu seriju Wu Saga, Wu Tengu, ono, znaš, i sad, prenalazim tu dosta onako zanimljivih, ono, i zajedničkih nekih tema, ono, znaš, jer kad smo počeli, mislim, ja mogu pričati za sebe, ali prilično sam siguran da su i drugi to tako, makar s jedne strane posmatrali. To je bilo kao neko, možda i, ne možda, nego ja sada pričam s te neko govorim, možda, bilo je onako kao takmičenje, nastojanje da ti tu budeš prisutan, pa kao, znaš, hoću da radim ovo, brate, ovo je moje, hoću da... Ja mislim, sad isto mogu da govorim za sebe, ali kažem, prilično sam siguran da je tako i ostalima, znači da već odavno je to ono, stvarno smo svesni da je grupa ono mnogo više ono sinergije i mnogo više od zbira pojedinačnih doprinosa nego što je to kao neki zbir kao 1 plus 1 pa plus 7 je kao naš ne ovde bude 1 plus 1 plus ono bude svi plus puta na kvadrat godine naš to jer kad ti posle ne znam 20 godina i dalje ono možeš da ljudima daš nešto što im se svidi, to se onda množi ono naš i sa tim godinama i sa svime time, naš ono ljudi ono bukvalno taj auditorium bude ono zadovoljan što je i sam ono prisustvo i svedoči o tome da eto kao ovo sada koristimo te glupe reči, ovi ljudi se nisu prodali, nisu ne znam šta, postoji nešto. A u tom nečemu stvarno, znači to nije sad ono kao neko podilaženje ili neke prazne priče, u tom nečemu učestvuju svi. Znači učestvuju i ta publika, znači ta arena bi bila kao kad bismo sveli, ili ta Podgorica koju sam spomenuo, ako bismo sveli na brojeve i na tehniku, znači dozvolit ću sebi vezano za arenu, neće psujem vezano za Podgoricu, ali za arenu ću da zaopcujem ili stvarno, mislim to je to, ću je bio kurac. Go kurac. Jer to bi bila jedna... skupa, kako se zove, skupa sala, jedno skupo ozvučenje koje je bio prevara, ozvučenje, tehnika, prevara, znači sala, ono šišanje, tonac ne dođe, dan kad treba dođe, dva sata pred, ono, ne možemo da ozvučimo hor s kojim smo vežbali 3 meseca, razumeš, znaš i tako nešto. I onda, brate, to ljudi svi iznesu svojom energijom. Ali mi, to mi je bilo nešto najdivnije što su mi u Tiftu rekli, kaže, hvala vam za ono što ste uradili za nas, jer kao, mi smo to morali, to je bio naš koncert. Ali publika je, nije morala, mogla kaže, brate, ovo se ne čuje, ne. Svi su učestvovali u tome. Meni je bilo strava, ja to nisam... Pa bilo je strava, pa nije, zato što si učestvovao, zato što si učestvovao, zato što si gradio taj doživljaj. I svoj i moj. Znači, bez tebe nema ni mog doživlja, bez mene nema tvog. Definitivno ja kao stojim na bini, razumeš? Ali to nije laž, to nije sad kao, znaš, mi sutra planiramo koncert, pa ja sad pričam o tome da bi ja podišao nekog. Ne, nego to je tako. To je istina, to je jedina istina. Da svi koji su tu učestvuju u tome. I, znaš, jednostavno ne možemo da gledamo stvari... tu je bilo 20.000 ljudi, tu je bilo ovo zvučenje, ne, brate, to je bio super koncert.
Uživanje, uživanje, ne, pravo. I dalje da. Pamtim. Doživljen, da, brate, doživljen. Bilo je između koncerta. Ključna reč. Da. Ključna reč koji ne postoji ni u svim jezicima. Na našem, hvala, u našem, hvala Bogu, postoji. Jes, da. Da. Sjajno. Ali reci mi, pa eto, vama se sigurno i tada ukazala prilika, hvala Bogu, ti nisi pristao na to da se baviš politikom i ovaj, verovatno su vam bila otvorena vrata. Pa nije niko pristao, mislim, znaš, okay, osim prote u jednom momentu koji je sam odlučio da proba, vidio šta je to, bukvalno u tom momentu, ono da kažem, istupio iz ekipe, jer to je ono postulat, možeš se baviš Beogradskim sindikatom. Da. Iako je to, neko bi rekao, hobi, mi bismo rekli ljubav, ne ono definitivno kao posao, možda bude poziv, ali ne posao, ne biznis, razumeš, možda ti to bude poziv i ljubav ili politika. Da, da. Proto je u tom momentu odabrao taj put, ali vratio se. Jer je došao video, znači, nije otišao da se okoristi, nego je otišao da proba nešto da uredi. I bukvalno smo imali jako ozbiljan razgovor gdje on rekao kao mislim da to što mi radimo ima uticaj, ali da je previše apstraktno, da je previše amorfno, da je previše... Znaš, mislim nije upotrebio te reči, ali to je bilo to, mislim, možda čak i upotrebio apstraktno, nebitno, da možemo da konkretnije kanališemo, mi smo mu rekli ono... Ne znam, kao, ne slažemo se sa tobom, kao, okej, okay, i apsolutno nikad... Nije bilo pitanje, e, kao nemaš više da nikad, kao, ti si deo ekipe, čekamo da se vratiš, razumeš, kao svako ko napravi neku kao pauzu, nije mu više do toga, razumeš, mi sad imamo, vrate, ono, 42, 44, 45 godina, razumeš, i nisu svi jednako fizički prisutni u aktivnostima kao što su mogli ranije, nisu ni ranije bili svi jednako fizički prisutni, a možda smo tad malo više čak i merili, kažem ti, ili je to bilo ono neko ono kao tako, a što pa gde si ti, kao, ne brate, sad smo ono srećni da nastupimo zajedno, srećni da ono, srećni za brata što je učestvovao u pesmi, jako ja nisam možda mogao da stignem ili kao, znaš, nije me to izvozio taj bit ili šta god, razumiješ, znači tako da ono, mnogo je to. Godine prolaze i sad definitivno stariš, ali kao ono što je do tebe, što možda urediš je da sazrevaš. Znači, ostarit ćeš sigurno, razumeš, nećeš biti toliko brz, nećeš biti toliko, znaš, možda ćeš više pročitati, možda neke stvari, ja ne znam za koje stvari u stvari u životu, čak i za čitanje, brate, je bolje kad si mlađe, bolje vidiš, mislim, ono, znaš, taj faza. A da li je starenje nestajanje iluzija? Ja mislim da nije starenje nestajanje iluzija, nego možda to neko sazrevanje, ali sad opet... ti iluzije, znaš, šta su iluzije, znaš, da li ovaj, mislim, ono, neke stvari koje opšte su etiketirane iluzijom, možda je to neko, tako da kažem, ono, maštarija, vrati, koja čoveka onako država, mislim, meni su dosta puta koristili i za nas, za mene pogotovo kao u pežurativnom nekom kao tom kontekstu taj termin ono detinjast, znaš, kao nezreo, znaš. Sad ja ne bih rekao da sam nezreo, ali detinjast, to mi je kompliment. Znači, da, kao što su ovaj, kako se zove, govorili da smo guslari, mi smo odavno to usvojili kao kompliment. Kao da, i bukvalno rekli, kao ne znam da smo dostojni toga, ali kao ako ti misliš, hvala ti. Kao, znaš, ono, bukvalno, isto za to detinjac, kao ne znam da li sam dostojan, siguran sam da ne kapiram u isto taj pridev, ono, znaš, ali u jednom momentu sam imao čak neki tekst koji sam napisao detinjasti guslar nimalo građanin. Znači, mislim da sam u neku pesmu ubacio, nisam više siguran. Ali to, ja sam detinjast, hvala, guslar, mega hvala isto, i ono, ono, ste vi građani, super, malo građanin, nisam, ja sam ni malo građanin, ali nisam nažalost seljak, možda ću jednog dana postati, ovaj, voleo bih, ovaj, ali očigledno ne bih voleo dovoljno, jer kao, znači, on, već bih radio konkretnije na tome, ali eto, mislim da ću biti presrećan ako budem u životu uspeo da pustim sebi onu pesmu od Radeta Jorovića i da kažem, e, ovo je, brate, real pesma, ono, znači, moja, stvarno, tu sam, ono, znači, to ja radim sad, ono, znaš,
kažem, nisam ćata, nemam ni zanata. Pošto stvarno je taj početak već jeste, nisam ćata, nemam ni zanata. E. A dobro, reci mi, sad kad si spomenuo Radeta, koji su tvoji neki, da kažem, izbori iz sveta umetnosti? Recimo, eto, spomenuli smo poeziju, imaš li nekog omiljenog pesnika koji ti je bio? Nemam, baš sam slabo, baš slabo sam čitao pesme, oduševio sam se, recimo, sviđa mi se Dalivorova zbirka, sviđa mi se, posljednje vreme što sam čitao, ono, mnogo sam nekako, sve mi onako, nisam kritičar, razumeš, znači stvarno, i onda ja, a nisam ni obrazovan u tom pravcu, i onda ja... Ali više šta te je dotaklo? Ja volim ono, ja volim da volim ono, znači volim ono kad, volim da mi se nešto svidi, eto. Šta te je najviše dotaklo od umetnosti uopšte, mislim, da li ima možda neki muzički album koji te, ono, dodirnuo pa, za sva vremena? Ima, kako nema, znači vezano za muziku, znači obožavam stvarno regije, mnogo volim... Najomiljenija grupa mi je definitivno, mislim, ono, to nije reggae, to je kao negde rap, ali definitivno nije rap, razumeš, znači Outkast, to baš volim. Oni su nestali? Pa nestali, Big Boy ono je aktivan, ali kao grupa još od 2000, izdali su oni kao neki vezano za film, onaj Idlewind ili Idlewild, ne mogu setim kako se zove, gledao sam taj film, čudan je, ali nije loš, za razliku recimo od Revolvera u kom je Dre igrao, koji ono, kao šta bi, brate, ono... Revolver, to je od Guy Ritchie? Da, tu je Dre igrao, brate, Andrej je igrao, ovaj kad se zove, ali to je predebilan film, znači jebi ga, ne možeš da budeš ono, vjerojatno s Madonom i da budeš normalan, ali ovaj... Dobro, ima ono okej, neka ostane. Ima dosta muzike koju baš volim i ono, volim da slušam muziku, znaš, generalno, ali volim i tako tu neku, ono, volim narodnu muziku, volim elektromuziku isto, volim neku baš onako šupačku elektromuziku, znaš, nisam neki stručnik, ono, znaš, nego volim, ono, volim, slušam nekad, ono, volim, poslednje vreme lupam, slušam ono i reggaeton, ono, znaš, svašta slušam, znaš, stvarno slušam, znači, čak nađem i ovim nekim kao modernim domaćim pesmama, neka me zabode, odradi me na nešto što volim od drugih tih pravaca, nisam ja uopšte neki, elitista, naprotiv, mislim da uopšte nisam dovoljno, potkovan s te strane da bih mogao uopšte da budem... A ne znam, kada ne znam čemu to... Pa ima, brate. Ima, znaš, ima, kako nema, znaš, i... Možda po ideji, ali ne ovako po... Pa, misliš, kao, u tom smislu, pa, na meni ja sudim, znaš, stvarno, pogotovo o nečijem, ne znam, obrazovanju ili kao, znaš, ali ima ljudi koji, znaš, kao... Da. Prikazuju te svoj neki istančeni ukus, ja misliš, nemam... Misliš da su toga bolje od drugih? U prevodu. Pa ne znam, ja ali mislim, sad ne bih sad ni ja da kažem da sam ja bolji od bilo koga, nego kažem ti, vratit ću se na ono što sam ko papagaj ponovio hiljadu puta, ali bitan je stvarno doživljaj, znači, to sam jednom ono, naš prilikom isto pričao, znači, da li je bitno, da li tebe sad kao odradila, ne znam, Sinovljeva Škrabotina ili ista takva Picassova Škrabotina, razumeš? Bitna emocija. Ne mislim da je Picasso radio Škrabotine, šta više, ono, jako mi se ono sviđa dosta stvari koje radio i čak tih nekih ono... Znaš, mnogo mi je to onako, sve što sam ispratio od njegovog rada je potpuno onako smisleno, mislim da čovjek je bio genij, ono, znaš, ne... Pa za njih bio prvi u nekim stvarima, što je isto jako bitno, mislim... Da, u momentu kada su te stvari bile, sad više, ja mislim da bi ljude trebalo sad već u 21. veku i u ovom post-hiper-post-modernizmu da napušte to, da budu prvi u nečemu, više nema potrebe, znaš, kažem ti... uvek se vraćam na prisustveno sam intervju posle koncertu u Sava centru pokornog Isaaca Hayesa koga su pitali nešto vezano za rap i on je pomenuo čak i Rezo, pomenuo kao kako Rezo uči da svira gitaru kao i nemam pojme i kao pitali su ga u kontekstu kao šta mislite o tome što reperi kradu vašu muziku u smislu sampleva. I on je rekao, ne, to su sve moja deca i kao što ostalo mi ima da se izmisli kao novo, sva muzika je odsvirana, imate kao 12 tonova, da. Naš pričajući o toj, ono,
u Slimanskoj skali ima ono, ne znam, 30 ono tonova, nebitno, ali opet je to ograničen broj ono naš tonova i ograničen broj tih kombinacija naš, na kraju krajeva. Ja super bio koncert njegov. To je, meni ja je fantastičan, želji, meni je fantastičan, ali... da, zato što, mislim, ja to, vidi, to je bilo ono neko doba kad je Slova postao ovaj, garant stabilnosti na Balkanu posle Daytona i tu je bilo koncert, to je bio koncert u, ne znam, James Browna, Roy Ayersa, Isaac Hayes, znaš, bukvalno sve što sam jako slušao tada, to je bila baš neka faza, ono, da sam ja krenuo da istražujem koja muzika je iza rap, koja je zapravo pre rap, znači, a na tome je recimo podstakao, što je, kao zvučeći sad, potpuno kao kretenski, Body Count. Mm-hmm. Jer je kao, ne znam, Ice-T nešto pričao o tome, kao rock'n'roll is Julia Black music, jer je kao, šta Kenjo, Ice-T je car, ozbiljan car, pa znači to sam ono, godina kako su prolazile, ovaj, kao i ovaj sad posljednji album Body Count-a, ovaj Carnivore, znaš, skapiraš da je čovjek u stvari sve vrijeme ozbiljan car, što je recimo meni za Ice Cube bilo odmah jasno i to, znaš, kao vidiš da neki ljudi ono intelektualno odskaču od te, od te, ovaj, kako se zove, priče, jako su iz geta i jako sve da ono, znaš, vuče nešto još malo više. Ovaj, jer po meni je malo kretenski ograničavati sebe, znaš, zato ko, mislim, to isto u Outkastu imaš, imaš, brate, čoveka dva koja su potpuno različita, ovo jedan koji ono i dalje deluje, koji vidiš da je ono mnogo više geto nego ne znam što je Andre, ali, brate, i on ima tu, osjetiš tu potrebu da se čovjek izrazi, da se pomeri iz mesta, da, znaš, mene je to uvek nekako kao pa jeste, radilo kod ljudi, pa bavili se oni narodnom muzikom, znači želja, ta želja, prepoznaš želju, razumeš? Da. I sad on upire svim, ja, on, bilo ko, ona, razumeš, upireš tim svim svojim snagama da nešto ono, da se vratim isto na ono ključno reš, da nešto po svom tom aršinu ti uradiš. Tako. Ne da meriš drugu po svom aršinu, nego ti po tom svom aršinu koji je tebi dat. Da. Ti je dat, razumeš, ti si radio na tome, ali ti je dat, da ti nešto uradiš, e samo... Mene su samo takve stvari uvijek radili i uvijek će me raditi. Razumiješ, čini mi se da čak i da bi se dopralo, kažem opet, vratit ću se i na sad ovaj kao Wu-Tang-ovu seriju koju gledam, to isto i tu apostrofirano. On je moment, znači jedna od stvarno, možemo sad da se sporimo, da li vam se sviđa, ne sviđa, šta? Brate, jedno definitivno najuticajnijih grupa, ono, od kada postoje rap. Isto taj moment, grupa, jer je kao... Razaprobao sam, ovaj probao sam, oni sam, a grupa je opet ono, znači jedna stvar koja daje tome ono sinergiju, razumeš? A druga stvar, kad su došli i rekli, ne, nećemo da radimo, brate, šta mi govori producent, neću da radim šta mi govori publika, šta ima meni publika govori, publika treba da uživa. Tako je. I publika će onda da razumeš, da doprinese, da se vratim na ono čemu sam pričao, doprineće toj areni, doprineće legendi, doprineće na kraju krajeva za ostavštini. Jer će, brate, se prenosi, jer ću ja da pustim ono, znaš, kao, ne može, znaš, kao, pesma da umre, dok ja puštam je dalje, znaš, odgledao sam ovi Tomu Zdravkoviću, onaj film, i tu mi je bila najdivnija onaj moment kad za ovu kao, da ne spojlujem, što bi ovaj rekli, da ne kvarim. Kako si zadovoljan? Pa dobar je film. Dobar, jel? Kraj mi je ono previše jugoslovenski, previše patetičan, iskreno. Ali dobar film, dobar film i ima je moment kada on kaže kao nekoj ženi koja je ono praktično na sameti i posvetio pesmu i kaže evo na ovaj način ćeš ti ipak malo duže živiš od svih nas, znaš, i evo sad mi je brate ono, znaš, ono, dosta emotivan moment, znaš, ono, bukvalno. Pa eto, to kod hip-hopa je nekako univerzalna ideja, čini mi se da nosi veliku odgovornost autora. Šta misliš o toj odgovornosti? Prosto mislim da su mnogi zloupotrebili pomalo. Pa ja mislim da mnogo ljudi slobodu odavno ne kapira kao neodvojnu od odgovornosti. Da. A sloboda bez odgovornosti, da. Znači ja sad to potpuno vidim, ja sam, ok, pročito sam u knjigama, brate, da. Sad, ali, pa mogu da formulišem, ali sam pred toga osjećao sloboda bez odgovornosti, krajnje slobode da se ubiješ. Da izađem u ulicu, sve da vas pobijem, silujem, šta mi padne na pamet i na kraju da oduzmem sebi život koji nisam sam sebi ni dao. To je krajnja sloboda. Da. To je krajnja kvantitativna sloboda. Znači, ali da izađem,
Pa, mislim, šta znam, neko će ti reći ko je oslobođen, ko je oslobođen tog licemernog morala, da je to sloboda. Da, da. Razumeš, a to je Markiz de Sade, to je, brate, razumeš, znaš, na kraju krajeva, to je Francuska revolucija. Da, da. Pop, teror. Al dobro, sloboda je teror, bez dogodnosti. Ali u principu je tu religija odigrala dobru ulogu, pošto je... Pa, religija, duhovnost, šta da, god, razumeš, da, da, da. Znači, ali znaš o čemu se radi, imaš tas slobodu da. I imaš pravo, razumeš, da, da. Ili to je odgovornost. Da. Znači, lako je, imaš čojstvo i junaštvo. Da, da. Znači, junaštvo bez čojstva, isto, izađem i rešavam, brate, konačno rešenje, brate, to, znači, sloboda bez odgovornosti je da kao Auschwitz, to je sloboda. Da. Sloboda sad... jačih. Sloboda jačih, razumiš? Gde je tu odgovornost, razumiš? E, ono, nek me nazove kogod hoće, razumeš, ali ne možemo da, znaš, ne možeš ti sada probušiš rupu u brani i da vodi govoriš, e, nemoj, stani, brate. Nema, brate, puca brana, znači, ono, ne možeš da pustiš vodu malo, brate, znači u jednom momentu desi se vododerina i kuća surfuje, brate, do dole, razumeš, zato što voda ide i seče, isto ti tako ta sloboda. Znaš, ako nema odgovornosti, ako nema čvrstog tla, brate, koje će da je skrene, ono, razumeš, da treba da je skrene, ode kuća, brate, ode sve, ode temelj, razumeš. Mislim da čak Bob Dylan izjavio da je heroj onaj koji shvata stepen odgovornosti koji ide u slobodu. Je to čak njegov... Pa vi svi to govore, razumeš, to ti je ono, znači, Marko Miljano, to ti je ono, znači, kao, da. Čuvam drugi od sebe, bro, da. Znaš, šta sad, ja se sad nabildujem krajnje, ono, napravim, brate, najveću atomsku bombu i duvaj ga opeglani, mislim, ono, razumeš, znaš. Tako ti isto i u repu, i u svemu, znači, ja se sad nabuđim, i vi ste u mojoj milosti, bro, znaš, to jest, bez odgovornosti u nemilosti. Razumeš, ili kao što bih ja, što sad bi, što treba, u stvari treba sve vremena strepiti nešto od mene. Znaš, realno, znaš, mislim, tako da, da, mislim, ja čak i imam pesmu koja se zove Odgovornost i to, mislim, i sad, ali samo ću da se vratim jedan korak nazad. Isključio pričam o sebi. Znači, ne mogu to da nametnem nikome drugome, razumeš, znači, to svako za sebe mora da reši i da sprovodi. Na kraju krajeva i sprovode ljudi, znaš, nisam vidio, brate, nikog da je izašao stvarno i počeo da puca u publiku, jel, pazi, to ti je recimo ono, znaš, kad se vratiš sad u ovu priču, imaš ono Great Rock'n'Roll Swindle, onu scenu kad izvodi Sid Vicious pesmu My Way, da. Koji ne zna ni da li je original Franka Sinatra, ali kao on je to nešto bučen ko Frank Sinatra, nebitno, razumeš, i na kraju, brate, on kao puca u publiku, kao to je My Way, brate, znači, jer to je kao punk je to, kao šta sad, kao ne, je, kad te jebo, znaš. A opet, znaš, imaš i neke punkere koji su malo drugačije to sve skapirali, pa je iz toga nastane, znam, hardcore ili šta god, znaš. Znači, ja sam malo, znači, očigledao sam ja konzervativan, malo, znaš, nisam toliko slobodan. Ali kad smo kod tih utice, šta misliš, od koga je krenuo rap? Nešto uvreženo je mišljenje da je možda od James Browna krenulo mnogo toga, što se tiče ošte pravaca. Misliš zbog onih načina na koje on izvodi, pa ne znam da li, ja nisam toliki kao istoričar, ono, da. Crne muzike, ono, znaš, da bi znao da li je sad baš on ili kao neko i možda Steve pre Wonder, njega, znaš, ono, ali definitivno vidi, ja mogu kažem da je rap krenuo od Gusle. Da. U mojoj kulturi je od toga krenuo. Da. Znaš. Pa to jeste, da kad pogledaš. Različite su perspektive. Pa, to ti kažem, znaš, sad, da li je neko pre njega. Jer to je malo isto, napustio sam i to, znaš, ako sam napustio u grupi, napustio sam i tu sad kao stanište gledam ko je šta od koga ukrao. Te stvari su ono u etru, neko je možda čuo, neko je, jel dešavalo se stvarno, recimo da su susreteni s nekim i sad ima potpuno istu neku kao priču. Ili uzeo isti kao, ne znam, sample i to. A znam, nisam čuo to. Če desilo mi se sad, nedavno sam pročitao čoveče knjigu od Ernsta Ingera, Odmetnik, znači moje, brate, prošla zbirka se zove Odmetnost, i kao čitam knjigu i kao, pa ne kao da sam ono, ovo, pola ovih stvari opeo ja isto, tipa 70-80 godina posle, nego kao živim neke stvari koje je čovjek ovdje napisao, razumiješ, znaš, ima ona priča, ono, ništa novo, pod kapom nebeskom, to je to, brate, to svedočiš, ono, ako se krećeš malo, čitaš, razmišljaš o tome šta si video doživa, ako ješ kod muva bez glave, sve ti je novo, sve, zaboravio si šta je bilo juče. Ali malo ako se sećaš, ako još rondaš po iskustvu
nekih ljudi koji su pre tebe živjeli, znaš, vidiš da to je to, sve to isto. Da, da, da. Znači, ne, to su neke večite istine. Pa je večite ili kao, znaš, neki ovi problemi koje mi vidimo kao sad ono, Bog te pita koliko kao moderne, bukvalno koren im je u toj pomenutoj Francuskoj revoluciji, a možda su se ranije isto desili nekom sličnom, ono, samo ne baš tako manifestovano, znaš, mislim, ovo sve je još od tad vuče, znaš, ta sloboda, kao, znaš, to čovek kao slobodan, naravno, znači, to je malo... Ali reci mi, zbog čega danas, ono, neistina prolazi? Mislim, nema pogrešno, me zumeš, znači, meni je sloboda, ono, bukvalno sam u tom, ono, kao sloboda, ne bi sad rekao ni sloboda ili smrt, ili kao smrt je, ono, ne, nego sloboda ili... Ili se boriš, ili se brojiš, razumeš, znači, ili se trudiš da budeš slobodan čovek, a to onda vuče i to, i odgovornost, i onu patnju o kojoj pričamo, sve je to sloboda, to je sloboda, sloboda je da budeš to, jer van slobode ti si robot i to je onda ono, ne osjećam ništa, nema patnje, znam za tri, evo, sad će da se završi, koliko imamo, evo, progress bar, 70% intervjua, finish head, razumeš ono, znaš, taj fada, ne, to... Ovo je opušte na forum, može da bi 5 pa, sati. Da, pa, to je sloboda, da, razumeš, znači, eto, ali onda ću da zakasnim, razumeš, i onda imam odgovornost, znaš, a ovako, bismo znali, e, sad sam tu, evo, sad Google Maps me doveo ovde 3 minuta, ovo, ono, znaš, sve, e, to je kontra slobode, znači, to je neka smrt, ali ne smrt kao kraj ovozemaljskog života, nego, ne znam kako drugačije da se izrazim, nego kao, egzistiraš smrt. Mrtav si. Mrtav, živ mrtav je. Born dead, što bi rekao ovi Ice-T, taj genijalac. Pa gore je kad čovjek umre dok je živ, nego sama smrt, jel? Gore da... kad mrtvi dok živi gistro, daži, jel, kako nas zovem, to razumeš, da. Znači ti, ono, ako se sve vreme samo brojiš, to je smrt, bre. Znači ti kao, bukvalno to, kao svedočiš smrti, jel? Da. Pa reci mi, eto isto, malo je to čudno da je ta neka neistina, da kažem, prolazi kod publike u današnje vreme, to je malo čudno. Prosto, ovaj, pričao sam s jednim muzičarom, ajde neću joj govorim ko je on, da ne bi njega stavio u nezgodan položaj, ali on mi je rekao jednostavno da se on razočarao u publiku koja je njega pratila. Kaže, ja sam mislio da su to neki ljudi koji razmišljaju svojom glavom, jednostavno je čovjek doživao veliko razočarenje. Nije čitao, brate, Nietzschea, ovaj, kad se zove, tako je govorio Zaratustra, on sve to napisao tu. Kad došao čovjek, brate, nikoga nije slušao, došli su da gledaju ovoga umetnika na trapezu. Ne, to je sve isto, sve vreme. Nema ko što, mislim, ako ću sad ja isto da budem pošten prema sebi, ja na brdo ono, koncerata nisam sad išao kao da razmišljam svojom glavom. Ne gledam i ovo zabave, evo. Pa da, razumeš, znači... Možda umetnik nešto smatra da je njemu jako bitno, a to je nekom čoveku samo pa da je zabave. Pa da, naravno, znači, mislim, ja sam se ranije isto mnogo više bavio tim nekim kao stvarima, jao, kako mi se čula 14. činela u 17. taktu pesme, ali ne da ja to sad kao smatram otaljavanjem, imam ja standarde kojima slušam te svoje pesme, ali ne pridajem više isti značaj tim nekim ono kao detaljima, razumeš, znači, da, a nekim drugim baš pridajem, razumeš, i moraš da shvatiš da je doživlje subjektivna stvar. Doživlje je subjektivna stvar. I gledao sam priču o profesoru Žarku Vidoviću koji je upravo doktorirao, mislim da mu nešto poslije su mu osporili, taj doktorat, nebitno, ali istoriju umetnosti, i baš je pričao, tema mu je bila nešto Meštrović, između umetnika i arhitekta, tako nešto, i onda ga je kao na toj odbrani doktorske teze su ga pitali, dobro, kao ove vaše kritike, on je rekao, ne moje kritike, moje impresije, moje doživljaje, razumeš, znači, da. to je meni velika razlika, znaš, da. A ono, da jedan toliko duhovan čovjek, toliko više obrazovan nego što ću ja vjerojatno nikad i da budem, ono, znaš, mislim, ne sada dižem ruke od svog obrazovanja, nego kažem, ono, stvarno, da to kaže, to je to, razumeš, znači, to je, tako posmatram na stvari, i da. Neko mi je to inače, a i onda čuješ tako neko da ti je utvrdio to tvoje posmatranje, znaš, kako sam sad ja, znaš, ja se sećam ranije sam bio, nije mi to vidio, kao Cypress Hill, treći drugačije nego što su bila prva dva,
trećeg, četvrti House of Pain, nije to to. Kao komercijala. Nije, ma nije, nije komercijala, promenili ljudi zvuk. Da. Ali samo ubaciš jednu reč i istina je, nije to to meni. Da, da, da. Meni se ne sviđa. Nije to to. Razumeš, znaš. I ne, ja šta se razočaram, ja trebujem zadovoljan ono što sam ja radio. Znači, nemoj ja šta se razočaram kako je to naišlo na prijem publiki. Da. Jer ako bih se time vodio... Onda ne bi ništa ni stvarao. Pa ne samo to, ne, ne ništa stvarao, nego znam šta bih stvarao. Aha. A ne znam da bi to nazivao stvaranjem, da, mislim, da, da. Razumeš, nego šta bih proizvodio. E, ali meni je... To je velika, velika razlika. Ali mi je žalosno da, da kažem kod nekih, da, ajde ne mogu kažem novih generacija, glupo je njih sad kao ne, smestavati ne, sve nisam, u isti koš. Ne, ne. Ovaj, ali mi je čudno da prolaze neki ti, tako što ti kažeš, ti neki tekstovi i tako to. Po meni je to nerad na sobstvenom duhu, mislim, opet sad to možda bude osud, ali po meni je to spoznaje, ono, da, mislim... Razlika između osude i spoznaje... Pa, ni gledaj, da budem pošten, brate, razumeš, sa 16 godina sam, brate, naš, razmišljao više... Izvini što ću da opisujem o pički, brate, nego sad dok... Normalna stvar. Da, da. Normalna stvar, normalna razumeš, stvar. Znači, i sad, brate, da sam imao ovakvu mašineriju uperenu na mene... Ćao. Đavo će ga znati, ali hvala Bogu. Ovako mašineri. Znaš, tako da ovaj, ali vrate i pored toga ima stvarno baš mnogo mladih koji nisu podlegli tome i siguran sam. Da. Isto kao što sam se ja nekim tim stvarima vratio drugim očima i sagledao ih posle da će brdo njih da se vrati tome i sagledaće i uveće ih, ja to imam čak kao stih u pesmi, kažem ružno veže me za vreme kad sam bio dete, u smislu kao neke neosporno debilne pesme. Da, da. Ali meni seća, ja sam tada imao čovječe 14 godina, 16 godina. Prvi put sam popio pivo, prvi put sam poljubio devojku, prvi put sam izašao s ortacom, prvi put sam se obeznanio od alkohola, prvi put sam ne znam šta, razumeš? Da, da. I ne, sad meni kao neko kaže, ne znam, loša je pesma, ne znam, Summer, Summer od Loft, ne, ili čije već, ne, prate, Saturday Night, ne znam, od ovog, ne, prate, to su pesme koje mene vezuju, za, ja ono, zažmurim, ja sam, brate, ne znam, ovde na banjici, na žurci, ovde sam... Na 13. rođendanu. Pa da, ne, 16. 18. 21. 22. 26. nebitno, ne. Razumeš, znači sad ćemo da, kažem, ono, nije bitno kako stariš. Da. Možda ti se desi nekome, znaš, neko je lupan, sećam se, a sad ću navedem primjer koji mi je pripao na pamet. Znači, gitarista i lider benda James Addiction je ono počeo svirati gitaru sa 27 godina. Da, da. I napravio meni u tom momentu jedan od najzanimljivijih bendova koji na jako zanimljivoj sceni tad, ono, čudno je, ono, znaš, grunge, rock, ovako, onako, je, razumeš, znači, ono, znaš, hoću ti kažem, ne znam, gledao sam kad je Dejan Tomašević počeo da igra košarku sa, ne znam, ono, 16, 17 godina, 14, nebitno, ali baš kasno za neko ko je posle postao taj kalibar košarkaša. Znaš, a neko je, znaš, otišao u Shaolin sa 3 godine da bi postao, znaš, ne jebi ga, ne možeš ti sad kao dato nekom put ovakav, nekom onakav. I sad, ne mogu stvarno da sudim ni o kome, sem u sebi, da. Pod jedan, a pod dva, nisu ljudi bre na kraju puta, nismo, hvala Bogu, na kraju puta, brate, ima vremena da se 100 puta okrenemo i kažemo uje, znaš kao, ne vraću se ikad okrenuti na to i reći kao šta mi je to trebalo i to, ali brate, mogu da se okrenem na 300 stvari i da kažem kao puje, znaš. Pa definitivno ta individualna revolucija je možda i, da kažemo, jedina moguća revolucija u ovom trenutku. Pa jeste, to sad kao zvuči kao, znači isto kao neka priča, floskula, ne znam, ali mislim da minimum od 2012. je to nešto što mi najviše javno pričamo iz razloga što smo videli na sebi. Da. Znaš. I onda, znaš, kao naravno ćeš nađeš na osobi, evo ih ovi, brate, šta je sad, kao više ne pričaju protiv ovoga, onoga, šta sad su se kao bacili. Da, da jesmo bacili. Imaš u pesmi, izvini, gde ovaj, kažeš, kao kad me Vučić zvao, doviđenja, čao. Znači, ti da, zato što mene Vučić zaista zvao i zaista sam ono rekao, izvinite, jel to, hvala, doviđenja, čao. Mislim, razumeš, znači, ono, saslušao sam čovjek. Sad kad je došao na vlast, mislim, dobro, on je na vlasti već IKK, da, sad kad je zajako, mislim, od 2012. ili... Da, to je bilo 2010. Posle, 10. Dan posle mog ostavanja u ovaj, zove, emisiji Utisak nedelje.
Da, da mi pohvali, svidio mu se moj nastup tamo. Jebi ga, šta da radim, ne mogu ja da biram. Znaš, kao, kao što kaže Silvana u, ove, u Tomi, ne biraš ti publiku, publika bira tebe. Dobro, ja sam sad malo okrenuo to ka politici, da. Počeli priču, mada je izbegao. Ja, nije to politika, mislim, to, da, da, da. To se desilo. Da. Znači, nije mi se više desilo tad, nisam popularno više. Nemam strah da o tome pričam, ali prosto, kako bi ti rekao, izazivam i bes. Nijem ja strah, izazivam i blago gađenje. Blago gađenje, pa, to je. I sad, mislim, opet, eto, možda, ono, rekao sam, nisam ja elitista, ovo neko će to nazvati sad nekim kao duhovnim ili ne znam kakvim monolitizmom, eto, da dozvolim i ja sebi jedan porok, znaš što, i tu i tamo što popijem i kao, i što ne znam, što psujem i, ali ovaj, stvarno, ne, znaš, ne mogu, mislim, ne bavim se meteorologijom i onda prihvatam vreme kao takvo. Ja se ne bavim ni politikom i onda ne prihvatam sad kao takvo, nego isto kao što ne prihvatam da sad idem kao pomenuti Vučića, da ga pomenem još jednom, da izađem sad da je kao nešto glumim ludilo, kao da pokisnem, kao da bi kao ja bio, znaš što, nego brate obučen kabanicu, razumeš, znači isto tako kad padaju govna s televizora, ja obučen kabanicu ili kao sad novina ili brate odakle on već da baca ta svoje govna. Pa mislim, po tome se i vidi da je možda, eto da kažemo, spontanost možda i najveći umeći današnjeg vremena, da čovjek bude prirodan, spontan, da će to ljudi primetiti kao nešto dobro, jer prosto kad se ponašaš obrnuto kao što se on ponaša, to se da primetiti, nije to nešto... To je, vidi, slušaj, postoje dva pristupa, mislim, životu, taj neki tehnokratski, brojevni, ono, razumeš, masovni, i ne. Neki kao gde ti hoćeš da budeš živ, to kao da preuzmeš odgovornost za tu svoju danas privilegiju, mislim, možda i od uvijek privilegiju da budeš kao to što jesi, znači, da ne ideš za nekim kao sad kao... Deluje mi u stvari od uvijek, znači, kad malo premotam kroz knjige koje sam pročitao, ono, znači, od uvijek je to bila privilegija i od uvijek je to bila teška borba i od uvijek je to bila, ali ona jedna stvar koja je ispunjava, znači, jedna stvar koja te definitivno ne vodi u samoubistvo, možda će te ubiju, a sam se nećeš ubiti, razumeš, znači, i sad u situaciji kada se mladi ljudi, sposobni ljudi, za život, po svak, ono, na izgled nasmijani ljudi, ubijaju. Znači, vrlo je aktuelna u većini zapadnih zemalja ta neka takozvana terapija smislom. Da ljudima daju kao da. Nađi nešto šta je tvoje, šta bi ti volao da radiš. A brate, kad si sreden samo na brojeve i na opšte prihvaćene brojeve, ne leži to svakome, čovječe. Pa oni su prvi rekli, brate, kad dekomponovali čovjeku, što isto ne verujem do kraja, razumeš, zaista, znaš, rekli da postoje razni tipovi ličnosti, pa zašto bi onda za sve te razne tipove ličnosti, a ja mislim da postoje ličnosti onoliko koliko ima ljudi, u to verujem u stvari, ali dobro, nema veze, postoje verovatno dovoljno dobra aproksimacija da bi se manipulisalo nama, to je sigurno, to sam na kraju krajeva učio na fakultetu, ja sam studirao marketing, pa tu ima dosta psihologije, te naučne gde koje te svodi, gde komponuje ovome ovako, ovo instrument, ono, razumeš? Zato je to, ali to su opet ono, tehnike i to je igra velikih brojeva. Znači, dovoljno si ti toga svjestan i kažeš, nećete mi ništa, ali teško je sad biti svjestan, jer su uticaji sa svih strana, uticaj ti na dlanu, svaki dan telefon, uticaj je na onog pored tebe, uticaj pa on vrši na tebe, ali, znaš, nebitno da ne ulazimo u te neke, ja ne posmatram toliko, pa ako sam i zazvučao nešto sad kao čudno i paranoično, ne posmatram možda te priče tako, živim život, brate, pa tako i kako je, sad nisam bacio mobilni telefon. A meni žao što se marketing temelji na ljudskim slabostima, ne na ljudskoj snazi. Od uvek se te temeljio, to je, ja sam ga učio, već je to bila stari, mi nismo učili aktualnu kao doktrinu, nego neku iz 70-ih, još ono 90-ih i 2000-ih kad sam ja završao fakultet, bilo je, brate, šta je to? Smišljanje potreba, proizvodnja potreba kod ljudi i nuđenja načina da se zadovolji. Tako. Znači, od uvek se baziralo na tome da tebi neko, i to, da vratim se sad isto kao na tu seriju Wu-Tang u nekoj posljednjoj epizodi koju sam gledao, neki matorac raspali koji prodaje na trajektu neke stvari i kao, i razumu kaže kao, ovo nešto, hoće kupiš ovo, on kao, ne, nisam ja, brate, nisam tu fazonu, ja sam kao, ne znam, ono,
5% Nation of Islam, i on kao, pa nije, on mu otvori kao ime neke njihove isto, ne, pa kao si ti kao down with the nation, on kao, ne, ne, brate, pa kao, znači ti u stvari samo prodaješ ljudima stvari koje im ne trebaju, i matori kao, pa zar to ne radi u svijetu? Znaš, jer u marketing filozofiji, u stvari, a ne sofiji, znači, u eri koji to dominira, svi nekom, u nekoj meri prodajemo jednim drugima stvari koje nam ne trebaju. Ili količine stvari koje nam trebaju, nepotrebne količine stvari koje nam trebaju. Znaš, tako da, u suštini, znaš, to je malo kao zeznuto, ali tako kako je, nećemo sad zbog toga da se ubijemo. Pa, ali neko ko se prepusti tome i preuzme to kao, kao to je to, je u opasnosti da ako nije, ne odgovara to njegovom senzibilitetu. Postoje ljudi i roboti po meni, razumeš, koji su potpuno kompatibilni sa time, koji ono uživaju u brojevi, koji uživaju u brojenju. Jer ono, razlika sad da li ti brojiš 1, 2, 3, 4, 5 ili 1, 2, 3, 4, 5 milijardi, ne postoji suštinska razlika, ne postoji suštinska razlika. Da li, ja se sećam, ja sad pričam iz svog primjera, brate, ja se sećam, ja idem ulicom i kao, u patike su mi 200 evra, a ovo mi je 300 evra, znaš? Da. Znam o čemu pričam, čovjek. Znam što je moment, da. Znam o čemu pričam, nije meni, a to je mnogo pre nego što je snimljeno i nekom pokazano koliko košta tvoj outfit. Ja sam išao ulicom i brojao koliko košta moj outfit. Razumeš? I hvala Bogu, kažem, što sam se cimnuo iz toga. Ne znam i da ti kažem tačno kako. Jer kažem, nije sve do tebe, brate. Znaš, nešto ti se desi, znam par lomova, znaš, ne bih sad ni da pričam o njima, razumeš ono, i onda kao zamisliš se i kao, čekaj, brate, je li to sad toliko bitno, kao ću ja sad opustim ono sebe da upadam u neke kao krize depresije zbog kao materijalnih stvari, brate. Razumeš? Pa neću. Znaš, i onda čovjek može samo da svojim, tu se vraćamo na odgovornost. Ti možeš da pričaš o tome, a možda svedočiš, pre svega bližnjima, svojim primjerom. I to je to. I ovo drugo je po meni ono, znači, kao neki, ne kao, nego mnogo jači, mnogo teži, ali mnogo smisleniji, samim tim ispunjavajući put. Eto. Ali kažem, opet, izgovaram ključnu reč, meni, kako sam ja to doživio i tako doživio. Opet, da li ću sa 60 godina da doživim krizu sedmog doba, ne znam, nemam pojma. Pa dobro, eto, reci mi, kad smo, eto, već kod marketinga, verovatno je bilo mnogo teže u vreme kada se BG sindikat probijao da se uopšte, plasirate, mislim, na tržištu, kako bi to rekao, muzičkom, ajde kada... Ne, bilo je mnogo lakše. Lakše? Bilo je, sad, iz ugla ovog o kojom ja pričam, našeg nekog, ono, da kažem, senzibiliteta, bilo je mnogo lakše. Jer si mogao, brate, se baviš sobom. Mislim, ja se i sad bavim sobom, ali sad ljudi svi nešto, ono, da, se bave jedni drugima i to, razumeš, i... koriste se ti termini, to industrija, ne znam, ono, to ništa nije bilo, brad, bio grad, bila je ulica, ali ne u smislu ono kao mi smo uličari, nego i ulica težila ono što čemu sam ti pričao, da se prevaziđe, da ne bude, da to uličar ima neki šmek, razumeš, a ne da bude ono brutalno samo, razumeš, nego bude brutalno sa nekim, znaš, kao, ali brate, i pročet, znaš, nisi mogao, brate, nije mogu uliče da dođe i sad kao, e, vidi kola, što, to, bile su neke devojke koje su padale na to, ali, kao to kao kažem, neke devojke, razumeš? Bili su neki ortaci koje to, ali obično, kažem, neko dođe s parama u društvu, bude izmaltretiran, ako, znaš, ako ne podeli, ili ako nije toliko zajeban da ne bude izmaltretiran, ali onda kad je zajeban, opet je sam, znaš, i nije bilo uopšte, prirodno ljudi nisu bili motivisani da budu džukele, znaš, ja volim pse, ali imaš ono, znaš, imaš onog besnog nekog psa koji se odvoji od čopora, brate, bude ono džukele, laje na sve, ne vidiš ono u čemu je smisao, brate, njegovog postojanja, sem da svedoči ono, pa ne, da li želiš da budeš to, razumeš, da. E, tako je nekad bilo, e sad je nekako taj kao... Sad imamo YouTube, imamo društvene pa mreže... Pa da, u YouTube je za meni ulicu, da. To vidiš, brate, i po slengu, bukvalno, koji ranije vidiš po oblačenju, vidiš po ponašanju. I
Ranije bi te bre neko našao, ono, znači vratili bi te na fabrička podešavanja, što kažu danas, ono, znači da kreneš tako se ponašaš, da se tako oblačiš, da... Sad danas prolazi, je... danas je to kao, znaš, vidio sam od Lil Durka, vidio sam od Lil Kurca, brate, palca, i ja sam sad to, i kao, i šta god, to sam ubacio sad jednu novu pesmu. Postoji ta, koja meni recimo stravično, to je ranije bio blam, pazi, crnci su sami sebe prozivali, ono, postojalo, rap postulat je bio, ono, real, kao. Da, da. Znači, realan, ne realan, nego istinit. Da. Ti. Da budeš ono što jesi. A sada je, brate, apsolutno ne kao prolazi, nego to je to, to je ono, to im je ono postulat. Fake it till you make it. Ili što sam ja, imam pesma, mi se zove tako, reci pa ispeci. Znači, prvo, iznajmi, laži, slaži, isprši, pa ćeš da dođeš do toga kad svi kao, znaš. I to je sad toliko šuplje da ljudi već znaju da je to legitimna stvar, da neko kad se pojavljuje ne može da ima ta kola, ne može da ima tu gajbu, ne može čak i ono sve, imali su ruci ono, to je band, ono rap, ono koji sviraju i sviraju sad ne znam kod Jimmy ili Kimmela, koga već nešto ono, stvar se zove, to mi je bio najgenijalniji njihov spot, Never Do, i sve te stereotipi koji se zove iz tih rap spotova, tih lažnih, ono, znači, su se isprdali sa time i refren vide never do what they do, kao nemoj nikada radiš to što oni rade i kao, ono, stereotipni kadrovi, iznajemljena kola, iznajemljene gajbe, kao, ono, manekenke, kao, professional models, don't try this at home, znači, ti fazoni, a sad je to, to je to, brat. Sad je da. Da, kao, fake it ili make it, kao, što ti, druže, kao, mrziš mene, zašto si ljubomoran, kao, ja pokušavam samo da jedem. A ljudi ne pokušavaju da jedu, nego da ljudi pokušavaju da jedu, ja bi bilo znam, ok, ti pokušaš da jedeš, cool, nego ljudi hoće bre da voze Ferrari. Da, da. A prate, koja je razlika između Ferrarije i mog Peugeota 307? Na ovom putu. Mislim, sad hvala Vučiću što je napravio dobre putove, pa možda osetiš Ferrari, brate. Znaš, ono, znači, kao, ne. Mislim, nemoj se zajebamo, bre, čoče, znači, pre neki... Dan pretrčan preko Brankovog mosta, čovjek sedi ono u tom Ferrariju, brate, i ja sam već stigao u grad dok on ono bleje, brate, i dalje na Brankovom mostu. A pre neki dan sam bio u autobusu, gde ono kao vozač autobusa priča sa nekim burazerom tu pored njega, sam mislio mu neki brat rođeni, ono znači prvi put su svili i kao, vidi ovoga, brate, vozi kola od 150.000 evra, kupio mu tata, znači... Čemu i to, brate? Kakve veze ima? Razumeš, znači, neka i ja sad isto bukvalno sam u fazonu, pa šta, brate, neko uživa, ako on voli, nije bitno. Samo je ono, hoću ti kažem, nemoj da smo svi usmereni prema tome, znaš, kao, možda je on, možda je reli vozač, možda, ne znam, možda je stvarno, znaš, ali kao da smo svi na isti kalup, nije prirodno, brate. Jer nije tako, znaš, ono nije, znaš, ali opet, kažem... Pa zato su mnogi nesrećni, mislim, zato što... Pa da, čini mi se, razumeš, ali opet ne mogu stvarno ni da ulazim drugima u glavu, niti ono, znaš, ja samo mogu da, ono, kažem tako, ljudi ne mora, ništa, samo opušteno, bre, ono, znači, okej, volim, ali nema veze, brate, super, super, mene ne ugrožavaš, mene zaista ne ugrožavaš, jer me, ja, znaš, meni nije ništa problem moj što ima, ono, 1000 stanova... Da. Ferrari. Mislim, ako nije sad ukrao od mene, brate, da. Razumeš, znači od države koje ja plaćam porez ili nemam pojma šta, znaš, okej. Okay. Nigde ne piše nemaj Ferrari, piše ne kradi, ne laži, razumeš, znaš. ne piše kao nemoj, ima, nisu naš, naznačili. Pa nisu naznačili, brate, da. Ali eto, da. Pa eto, mislim, dosta ljudi živi taj neki, da kažem, mrtvi koncept života, ono, da je sve nešto... A robotski, da, sve kao po ono, neće, da kažem, druge snove, ali stvarno nije na meni, brate, stvarno da, znaš, ja sam, mislim da dovoljno sam i kroz pesme rekao i da se drugačije, ono, ponašamo i živimo, čak s vremena na vreme i pričamo o tome, ne samo da živimo, znaš, jer kao, nije dovoljno vidljivo to što živimo, brate. Na šta je najbitnije? Bitno je, brate, da je vidljivo ne samo, znaš, kao više glupo, kao pominjati, kao je mom detetu. Naravno mu je vidljivo kad je po ceo dan sam. Da.
Ali ja radim, brate, u radnji, ono, svoj, po ceo dan se susrećem sa ljudima. Znači, vidljivo je ljudima u kraju, vidljivo je ljudima koji dođu u tu radnju, vidljivo je ljudima koji su bili na bilo kom od mojih nastupa. Vidljivo je ljudima čak i koji su bili na tim masovnim sindikalnim nastupima. Razumeš, vide, brate, ja nismo došli sad helikopterom da smo stišli, ja se ne ponašamo ovako, onako. A kažem ti, neko koji sad izbleo, brate, sanu, ono, u Čačku, 150 ljudi, ono, u biblioteci, ono, jasno mu je da ja nisam, ono, neki debil svemirac došao tu da im nešto kao palamudim, nego kao, e, ljudi, ja, ono, da. Meni je mnogo drago što ste me ugostili ovde. Eto. Znaš, privilegije otići da trčiš po Alpima, privilegije, brate, doći u biblioteku da pričaš o svojoj knjizi, privilegija na kojoj si morao da radiš. Tako je, da. Razumiješ? Da. Eto. A reci mi, u tom smislu imaš neke ambicije što se tiče bilo čega, bilo, pošto se ti baviš sa više stvari sad, jel, ti se baviš i dizajnom, jel tako, tu dizajniraš majice? Pa da, za sebe, da, neko bi rekao da je to hobi, ja, brate, generalno toga najviše da. Plaćam. O tome smo najmanje pričali. Toga, pa dobro, što ima se priča, dođite ono, svimsrcem.com, cara Dušana 29, dođite u radnju, brate, kupite, podržite, napunite mi džepove. Nisam u rizik, brate, u džemperu sam koji sam ja dizajnirao, kao, znaš, taj fada. Ja se malo gordim, nisam ja sad... Došao u papučama ovde. Mada volim da nosim papuče, da su mi udobni. I da reci mi, da li imaš nešto da najaviš, osim ovog koncerta što si spomenuo? Pa eto, ovaj koncert Beogradskog sindikata, spomenuo sam par stvari, nego smo se raspredeli. Ovaj koncert Beogradskog sindikata 9. novembra, znači 9. i 11. utorak, Novi Sad, Spence, koncert Beogradskog sindikata, 29. novembar, Balkan Challenge, prvi put je da sam nazvao album na engleskom, ali nazvao sam i na ruskom, Balkanski izazov, ima i na kineskom, pošto je to zapravo soundtrack iz igrice koju ću tek da napravim, ali album sam napravio, soundtrack sam napravio, garantujem da nećete ostati ravnodušni ni na koncert Beogradskog sindikata, kamoli na Balkan Challenge. Uskoro spot Beogradskog sindikata pre tog koncerta, koji će biti još jedna dodatna najava na koncertu, tek na to nećete ostati ravnodušni, pesma se zove I dalje, najavljivali smo je već neko vreme, ali sad se to stvarno dešava, spot je gotov, miks samo treba da završimo. Fantastična jedna pesma, ono, baš će, mislim da ima dosta onako lepih stvari koje će se do kraja godine, moguće da će čak i ta knjiga koju Marko Tanasković piše o Beogradskom sindikatu biti završena i objavljena do kraja godine, tako da, s obzirom da, onako, nismo sad nešto se kao, ne znam, zapinjali, nervirali, ne znam šta, imat ćemo dosta jedan onako fin završetak ove godine, što sad, još jedno ono svedočanstvo da ono, kad se probije malo i kad voda onako ide polako, naš na kraju odseče planinu i, što bi rekao Bruce Lee, budi kao voda, sine. Da, da. Beškavo, hvala ti mnogo na ovom razgovoru, uživao sam i... Pa ništa, ja sam nadam se da nisam sad nešto umorio, ako je po kuci tvoje frekvencija bila dobra za spavanje. Da, da. Ne, super je bilo. Hvala i vama i gledamo se na dalje. Hvala vama.